Liste čekanja za operaciju ugradnje veštačkog zgloba kuka u opštoj bolnici Pirot nema. Operacije se rade po sistemu liste zakazivanja. Pacijent kod koga se indikuje hiruško lečenje, znači ugradnja veštačkog zgloba kuka, dobije potrebnu dokumentaciju koju mora da potpiše i za, znači sa svim preporukama i sa svim potrebnim analizama koje mora da, da dostavi pred operaciju. Znači laboratorijske analize, urinokultura, pregled stomatologa i tako dalje. Na kraju kad sve to završi, ta ispitivanja, to je i renge pluća i sve ostalo, znači ide u internističku ambulantu koja, koja se bavi samo preoperativnom pripremom. Nakon toga, u istom danu, znači maltene poseb sat vremena, se završava i anesteziloški pregled i onda se sa kompletnom dokumentacijom javlja kod glavne sestre ortopedije i uzimamo ga u proceduru za operaciju, znači u toku naredne nedelje. Operativni plan za narednu nedelju radi se petkom. Za operacije Kuka, Kadrovski i Prostorno spremni su, kaže Jovanović, da prime i pacijente iz drugih gradova po sistemu liste zakazivanja i operacije Katarakte. Isti sistem je i za ugradnju veštačko sočiva, znači nakon pripreme se javljaju kompletno pripremljeni tako da se ne gubi u vremenu. Isplanira se operativni program i u toku znači, nedelju dve budu operisani. Na listi za operaciju kolena je trenutno 10 pacijenata. Nastavlja se i edukacija piroških ortopeda na Institutu Banjica. Idemo sad naredne nedelje ja za početak je ja doktor Vojkan dva tri dana da budemo gosti na Banjici. Posećujemo i da dođo još nekoliko puta tu, opet tu treba malo malo duže traje obuka. Imamo trenutno desetak na listi, toliko imamo i proteza. Kad to budemo završili, nadamo se uskoro, onda imamo pravo da aneksiramo i dobit ćemo još tako da će svi naši korisnici biti zbrinuti u najbržem roku. Na odeljenju ortopedije Pirotske bolnice radi petoro specijalista.